Hoćemo da pokrenemo porodična preduzeća, stare zanate, nove zanate, etnoturizam. Šta to znači? Pripremamo jedan program gde bismo do iznosa od 10.000 evra pomagali te ljude. Evo praktično, ja uvek volim da govorim praktično, da ljudi shvate. On je stolar, dobio je kuću, konkuriše za opremanje stolarske radionice. Imamo takvih slučajeva. Daje specifikaciju opreme do 10.000 evra. Mi kupujemo tu opremu, on je opremio stolarsku radionicu. Ili stomatološku ordinaciju zubar. Jedan primer, evo, moj poziv u Crnoj Travi, nema stomatologa. Hajde vidimo mlad stomatolog iz nekog od gradova Srbije, slobodno neko ode u Crnu Travu, neko odabere kuću, finansirat ćemo i opremu za privatnu ordinaciju.